nema život kao sva druga deca, jer ne može da trči, ne može da igra fudbal, jer sve ostalo što druga deca mogu, on ne može. Kako izgleda jedan dan? Pa izgleda i lepo, i tužno, i svakako. Naporno pre svega. Dete koje ide u školu, budiš ga u 5:30 ujutru, da bi se previli, sredili, da može u 7:30 da ode u školu. Obavi školu, dođe, ručak, svakodnevne aktivnosti, njegove vožnja engleski, uveče večera, 7:30, 8 kreće previjanje, opet sat i po vremena pre spavanja i to je to. Znači, svakodnevno previjanje je minimum 2 sata. 2 do 2,5 sata, to je najminimalnije. U suštini, ako se desi u toku dana neka povreda, i tada moramo da reagujemo. Znači, ja sad za dete, sva deca ustaju u 7, kreće u školu u 5:30, on ustaje u 5:30 i sve izdržava. Znači, to je bolest kože i sluzokože. Rane se javljaju i u unutrašnjim organima i prilikom ishrane na digestivnom traktu svugde. Može da bude i na očima. Rane su na nivou opekotina. Mogu da budu kao bule, pune limfe, tečnosti ili čak krvi. Sve zavisi od povrede. Dovoljan je i malo jači stisak ruke ili dodira da se stvori rana. Da se malo jače počeše, zguli kožu. Ili da protrlja oko pa će zguliti kožu sa lica. Zato ih i zovu deca leptiri, jer im je koža osetljiva kao krila leptira. Znači, bukvalno je prinuđen da bude u zatvorenom prostoru, zatvoren u 4 zida. Životni vek im je do 28. godine. Najneophodnije za njegov život je taj Mepilex transfer, to je silikonski upijajući flaster koji lepimo na rane i koji sprečavaju skidanje gornjeg sloja kože. Kako izgleda to tvoje previjanje? Kako ti to vidiš? Pa, normalno kao. To se mora obaviti i to je to. Mepilex se stavi krema i onda Mepilex na ranu i onda se nauči tu uvesti. Silikonski upijajući flaster nije lek, niti je terapija. To je u suštini najnužnije zlo koje je nama prevashodno potrebno, što ja kažem, preče od hleba, da ga uvek imamo u kući, jer on sprečava dalje povređivanje. Pa moji roditelji se mnogo trude oko mene i pokušavaju da pruže da imam sve što mi je potrebno. Znači, otežano i gutanje, ishrana, unos tečnosti. Pavle je u oktobru mesecu imao totalno zatvoren jednjak. 18 dana nije ni pljuvačku mogao da probudi. Pa onako nije bilo baš najbolje iskustvo, ali izdržao sam nekako. Pa prvi put sam bio 2,5 nedelje, a drugi put nedelju dana. Jer sam imao problem sa jednjakom i nisam mogao da gutam, tako da morao sam da primam infuziju. Tu je kupanje, na primjer, za svu decu ili za normalnog čoveka je najnormalnije, a ovde je traumatično. Jer trpi boli prilikom kupanja. To je život pun bola koji on nikad ne pokazuje. Pa ja se nadam da će što pre doći na terapiju u Srbiju, pošto se dosta pričalo o tome u zadnje vreme, tako da nadam se da će biti u narednih par godina. Kad bi došlo ta neka i da se promijenilo bi dosta toga da se olakše i sve. I mi imamo cilj, znači nama je cilj samo jedan jedini da ga provedemo koliko god možemo kroz život. Sa što manje trauma i bola. A ti znaš kakva je to njihova borba? Pa verujem da je mnogo i teška i sve. Su hrabri.